Nema veze. A dobro, možete. Nema veze. Ajde. Ica, pogledaj ko je ovde. Putek da da. Maša. Da, uvek se zna se. Evo, ovo je priroda. Joj! Ali, pa ne vrezi žvrća. Pa kako se ne vrezi? Tu je, tu je, tu je. Vidi kako smo mi svi ove, skupa navijamo za tebe. Kao i uvek, naravno. Naravno. Samo što mama kaže će ja spava. Vidjet ćemo još. Ne, popu ću veseli. Ili dva. Maša, nešto si... Ja bi ti isto rekla. Volimo te. Puno. Puno. Mnogo. Najviše. Da. Dobre. Ja, ste genijalci. Hvala puno. Da živo. Ju, čovječ, ja s godinama postajem emotivnija. Pa gde ste ih našli? Kako se čini sve ovo? A? Ja, pa tako su divni. Pa super, mislim, čujem ih ono na... Bukvalno na kašičicu, ono, jer su i oni u gužvi, a ja isto, tenis i svašta, ali svi su tu, ovaj, žao mi što nisu mogli da dođu sa mnom, ali hvala Maksiju. Stvarno ste genijalci, majke. Koliko ti znači sva ta podrška? Najviše na svijetu, mislim, pored mame i tate i brata i sad i mog muža, naravno, kuma, sestre, prosto nije puno ljudi ostalo uz mene što se tiče prijatelja, ne razumeju svi to što nisi tu stalno i što si na putovanjima i ne stineš da se javiš, ali eto, prosto oni koji najviše znače uvek su tu i oni i kada se ne čujemo razumeju zašto nisam tu, a evo ovo, stvarno, Maks je genijal, ja ga obožavam, hvala puno. Da ih volim puno i hvala na podršci, ja ću to sve vratiti na svoj način i naravno da me čekaju na balkonu, to je to.